Obraćam se svim ljubiteljima životinja i slobodnim nezavisnim medijima u Srbiji, ukoliko takvi još uvek postoje, sa nadom da će neko učiniti nešto, reagovati u vezi sa sledećim problemom. Godinama se u Nišu, Beloj Palanci i Vlasotincu organizovano sprovodi bacanje jakih otrova na ulice, što redovno dovodi do smrti velikog broja vlasničkih pasa i mačaka. Dakle, ne pričam o lutalicama, već o životinjama koji su i po 10 godina živele u domaćinstvima zajedno sa ljudima. Mnogi su ožalošćeni na ovaj način, a niko im ne daje zvaničnu informaciju, niko ne daje odgovor na pitanje ko baca otrov. Svima je očigledno da je organizovano, a institucije ćute. Poslednje masovno trovanje za koje ja znam desilo se u Beloj Palanci krajem avgusta ove godine. Svi pretpostavljaju da iza toga stoji opština, ali nema odgovora, niko od zvaničnika ne smatra da treba ikome da se pravda. Ljudi su tužni i besni i traže da taj ko je bacao otrov odgovara. Ako postoji problem što ljudi ponekad puste svoje kuće na ulicu, neka im se to, brate, kaže. Neka se skrene pažnja nekim upozorenjem, a ne ovako po kratkom postupku. Baci otrov i sve ih pobi. Ovaj način, kako to neko sprovodi, je potpuno divljački, zaostao i bez ikakvog obzira na osjećanja svih tih ljudi koji su čuvali te životinje. Još jednom, ako je problem što ljudi ponekad puste svog ljubimca na ulicu, neka im naplate kaznu, neka ih upozore. Ovo ovako je jedno balegarsko ponašanje nedostojno čoveka u 21. veku.